Zdravo, ja sam Jaroslava. A ja sam Mafa. Ovo je sve Lalupsi i gledajte, sve što ovdje vidite napisano, to znači na engleskom LOL. A LOL to znači ovakve lutkice. I danas ja ću da ja popravim moj album. Gledajte kakav je on. I mi ćemo s ovima da mi i sa selopajkama da mi zalepimo moj album. I on je pocepan takav. I šta ću vam reći? Mi ćemo sad to raditi u vrtiću, a da neko je pocepao moj album, ali ne znam ko. I sad ćemo početi. Prvo nađemo tu stranicu. I ovdje mi smo. Sada nećemo sve to pomeriti da ja sam mogla da napravi. I vidite ona šta pocepana i vidite. Prvo ćemo uzeti selopajt i ovako nekako. Vi vidite strelice. On je pokazao da je tu. A prvo moramo da skinemo te strelice. Skida se. Ne. Gledajte kako ono. Ovako. Jao kako je lepljivo. I mi ćemo uzeti makaze. A prvo nekako to zalepimo. Ovako. I uzmemo jao. Pa ne znam kako to da uradim. I mi uzmemo makaze. Evo. Sek. I ošepćemo samo strelice. Pošto strelice nam u albumu ne treba. I ovdje ćemo zalepiti na stol. Pa onda ćemo skinuti. I ovako ćemo nekako to raditi. Evo. Tako, i ovako smo mi uradili. Sada malo tu stavimo. I uzmemo ovo, selopajt, i ravno prvo stavimo tako, ovako, prvo ravno stavimo i zalepimo. Ovako mi lepimo. Sad opet uzmemo selopajt i to dalje radimo. Pa onda ćemo mi to raditi i mi ćemo početi s ovima. Carapano. Evo, pocepano. Opet stavimo tu. I uzmemo opet to. I tako isto zalepimo opet. I samo malo je ostalo i mi smo gotovi i radimo sa time. Evo, uzmemo ovo. Selopajt i ovako ošećemo sa makacima. Ovdje ćemo staviti i uzmete selopajt, jako je lepljiv. Mi smo gotovi i sada počnemo sa ovima. Prvo vidite 15 ovakvih zelenih. To su zelene linijice, mi smo mogli zalepimo. Ovdje ćemo zalepiti. Najdeblju. Da naćemo. Ja mislim da je ova najdeblja. Stavit ćemo ovdje. I uzmete ovu jednu deblju. I ovako ravno stavimo nekako. Ovako nekako i zalepimo to brzo. Uzmeti selopajt. Opao je album. Moramo da opet uzmemo i nađemo tu stranicu.
ovako listamo albu, listamo, dok mi ne nađemo tu stranicu. Evo je ta stranica i mi ćemo ovako zalepiti. 15, broj 15. Nemoj to da radiš. Gledajte. 15 i 15. I nama treba da se ovako da ušićemo i uzmemo celofan. Evo. Bravo, Marfa, ali nama tvoje ne treba. Ti crtaj svoje, a mi ćemo vama da pričati o video. Ja jako dobro pravim video. Ovako mi to zalepimo. Evo je takva celofan i mi ćemo to zalepiti. Jako je lepljiv. Eto. Marfa. Ovako. Malo je to. Tako. Pa onda ovako zalepimo. Onda nekako tako zalepimo. Moramo ovako nekako. Uspeli smo. Bravo, Jeko. Mi ćemo uzeti celofan. Moja sestra zove Jeka, a moje pravo ime je Jaroslava. Ovako, mi smo uzeli celofan. Samo se celofan svaki dan zalepi na moje ruke. Tako mi ovako zalepimo. Nije uspevo. Moramo opet to iseći. Mi sada ovako cepamo kesicu i u kesici i u fadbareri i u lalalupci dobijamo samo 5. Tako, otvorimo. Ovo mi nemamo. I ovu. Ovu imamo. A ovo isto imamo. Mi nemamo ovo. 2 mi nemamo. A 3 hrčake ću pokazati. Ove bebe isto ću pokazati u stranicu. A ovo jako lako može da nađeš tu stranicu. I ja ću samo ovo zalepiti, a pošto tako želim. I ovu ću sljedeći put to zalepiti. I ja sam ovu sličicu sam imala po 3 puta. Jednu u albumu, a jednu sam dala Leni, moje drugarici, a drugo to je ova. I ja ću pokazati prvo ovako koji imam. Evo, otvaramo album. Eto, gledajte. Ovako ide. Ali sam ja već zalepila tu. Vidite? A sad ću pokazati te hrčake. I ja imam jednog druga. On se zove Mita. Prezime je Stanić. I on se rekao da su ove hrčake se sviđa. Gledajte. Jedan hrčak je ovaj, drugi hrčak je ovaj. Jeste vidjeli? Ja imam 3 duplikata. 4 duplikata. Sad čekaj, 5 duplikata. 5 duplikata. I sad ću pokazati koju ja ovu imam. Okrećemo stranice i gledajte ovo. Ovo se
glava se vidi tako, a samo na toplo. Mi tražimo ovu stranicu. Sačekajte. Mi ovu već imamo. Vidite, gledajte. Eto. I mi moramo još ovo zaliti. Da vidimo ako imamo tu. Možda mi imamo, ne znam. I vidite ovo i ovo cijela, a ona je glava i imam još jednu takvu cijelu. Ovo je jako slatka i meni ova tako je mali ručića. I meni ovo se jako sviđa. I ovu imamo. Samo mi ovu nemamo, ali ćemo mi to zalepiti u drugom videu. Još je imam moje sestre, sličice te i ostali su samo dve nemamo, tri nemamo i dve od moje sestre, jedna od mene. I ovu mi imamo, i ovu mi imamo, i ovu mi imamo. I ta ću reći, ajde da mi zalepimo. Ne, ajde nećemo zalepiti. Šta će reći moja sestra? Ajde nećemo. I u drugom videu će moja sestra to zalepiti. I šta ću reći? Ćao, lakujte. Dobili su ovo, znaš ko? Ne fudbaleri, a lutkice, drugo mesto. Ako je bilo peto mesto, ja sam to poludela toga. I šta ću reći? Ćao, lakujte!